Čuješ? Daj ovaj nešto, daj čekaj, evo te, daj nešto od Sex Pistolsa. Kaj ti misliš da si ti na svadbi pa da možeš pjesmu naručivati? Kaj ste vi ko folk tu neka žestica, a ne znate svirat ništa od Pistolsa? Ma da, pa daj onda nešto, krenite nešto. O jebam ti mrtvu mater u hladnom grobu, Daj ne serije. Stavim pucam! Ovo načelniče, Clint Eastwood jebot. Sinša, pa nismo sami. Pogledaj ko je tu? Ko je to sad u ovo doba? Pa to nam je Petar Preradović. A kada mislite da bi ja zločince u stan puštala? Jeba mu paš mater bezobrazna. Da. Gleo! Hoću reći da love nemamo da to snimimo, a treba nam demo hitno. I to sve znam. Sad ja sam našao rješenje, samo kad je struja totalno kontra toga. Kaj, da sviramo na nekoj svadbi, a? Ajmo, drugari! Gle, jedan poznanik je kum na svadbi i pitao me da znam band koji to svira. Ja sam ga pitao koliko misli potrošiti na to i on veli do suma eura. Ne ide vino bez harmonike, ne ide ni ja. Sorry, ali nije ta stvar, treba drugu stvar s Mingiska pustiti. Čujete? Ova pjesma ide, tu je odabrao naš muzički. Nema on šta odabrat, mislim, rekli smo mu koje ćemo stvar izvoditi. Pa dobro, dajte da sad ovu snimimo kad su već pripremili. Dobro, čekaj, kaj je problem promotati drugu stvar, ne kužim. Nije u tome problem, nego smo se mi odlučili za ovu stvar. Hoćete ili nećete da to snimimo? Samo malo. Da ne ispadne da uvijek ja serem, evo, recite vi. Pa mislim, meni ova stvar isto tak dobra, ali... Mislim, ti si pisao stvari, ti reci. Šlajfa? Meni je ono, ne znam, kak ti veliš jebi ga. Dobro, onda pustite tu stvar. Kamere, kreni i playback. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav... Kak se zove kurac, onaj Pirandelika je rekao da cilj opravdava srce. Jebi ga struja, ti ga isto sad drkaš do kraja, mislim... Sinša! A ništa, onda ćemo svirat, tak se vama trojici to tak svirao, kurac. Kaj da vam kažem? Kaj? One noći kad si meni rekla ne. Leva svakat obožavam, kužiš? Da. Ali jednostavno ovaj prvi dio morate sami iskeširati da ga je. Boti pas mater. I kako glazbena karijera? A, dobro. Znao si me slušat, vodio si me u klubove i na svoje koncerte. Ja sam u drugom stanju. Trudna sam. Normalna stvar da mi to moraš reći. Jer ti ne znaš koji je životni cilj našeg Denija, zaki se on uopće bavi glazbom. Ajde, šlager pevač, reci Mariju. Cilj mi je spavati s jednom ženom u životu. To jest do 30. Točno sam si mogao i misliti. I onda? Koliko? 12 žigosenih. Pa nije loše. Ja sam super ubola. Tehnički gledano, ja sam uba. Kad je ta svadba? Za početak bi mogli par stvari od Miše i Olivera poskidati. Od Miša? Pa dobro, jesi ti normalno. Pa evo, znao sam. Dobro, kak sad Mišo ide po šlagere? A nego kaj je to? Pa to mi već ide ono, pod narodnjake, mislim. Ne, me jeba struja, Mišo je čisti šlager. Gle, struja, ja znam kaj oni hoće čut. A imamo malo više od tjedan dana da navježbamo ta 3-4 sata svirke. I to je jebeno prekratko vrijeme da se natežemo oko svake pjesme. Pa kad su za naš ono... Kuj, rijetko je da tak stari dečki ono tak roka, ne do jaj. Ali pazi, znaju svirat, znaš, ni ono da... Jebi ga, nisu oni. Kad je prljavi Harry, 7 do 10.
Sad je 9. Rastanak je naš, ali nemoj lažno, dano da mi dan, priča mi o njoj, priča sve što... Joj, pardon. Ne, sve okej. Ono, pauza nam je sad pa se malo zajebavamo. Ja sam doveo frenda sam da čuje kako vi svirate, ali nećemo vam smetati. Joj, kaj bi smetali, pa... Imamo najnormalniju probu. Daj se sam sjednite i budite tiho, može? Hvala, Struja. Ajmo probati ovu novu, znoj. Kako je to išlo, iz C? Iz C, da. Najbolji ste. Hvala, doviđenja. Sam ti rekao da su dobri. Cijele noći ti si forsirala konjak. Jutro kvari sinoć započete veze. Ne puši kurac. Kad se sjetim i ja, moja Juriška, kako si mene ljubila, kako smo samo ludo plesali, dok su čarda svirali. Tvoje male slatke šizlice zemlju risodirale. Ti je bilo ljepše curice, ote, ti vek golubica je njoj. To sam zaboravio reći. Njegovi su navodno onak veliki Hrvati, tako da moramo i to uzeti u obzir. Kaj, da nabavimo ustaške? Daj da saniramo i pušenje, jer kak dođe sa stotkom noći da mu ga podumaš. Gle, pjesme poglavniku, hoće da ti uzmem to za ročkas? Nemoj mi tu stresat, kad ne vidiš da mi je doping unutar. Ti ga isto držiš, jebate, mogu si ga na retrovizor objesiti. A ko bu gledao? Fuck. A kud se tebi žuri? Siniša. Sad više nigdje. Tebi ću ovako reći. Možemo milom, možemo silom. Ako treba stajat ćemo tu i čekat dok mi ne dođe nalog, a onda si tek u problemu. Siniša. Kaj mogu struji? A mogu mu kurac pušiti. Siniša. Pa nismo sami. Kako sam glup u pičku. Dobro mi je moja stara govorila. Mladene, ti si obično govno od čovjeka. A da... Tada! Pripremite se, mladenci dolaze za minutu. Dobro večer, dragi naši uzvanici. Molim vas da ustanete i velikim pljeskom pozdravite naše mladence kada učinite taj njihov svečani dan još svečanijim kako bi im ostao najljepši uspomenu. Evo ga, čini se da sramežljivo ulaze. Tako je, da, pozdravite ih jednim lijepim pljeskom. Tako je. A sada vas, dragi uzvanici, pozivam da podignete čak. 3, 2, 1. Dame i gospodo, mladoženjin otac, da čujemo 2-3 pametne od sretnog oca. Odi se ti naštimaj dok ja kažem 2-3 pametne. Jeste naštimo? A sad samo veselo! Može. Kao što smo čuli, večeras sve mora biti veselo, pa ćemo za početak jednu veselu za naše drage mladence. Original. Samo ti si moja bijela, zašto si me ostavila? Samo ti si radost bijela, zašto si me ostavila? Očito te nije bilo briga i šta sad izvodiš?
Sad bi mi htio razjebati svadbu, stoko sebično. Dečko, ti se igraš sa životom. Evo su, hvala Bogu, počeli svirati nešto malo življe. Zadnju grudu zemlje hiti, ne buš više pil alkohol. I zato, braćo, Pime ga! dok ne Bog Ne zora. Pime ga, sve do dana belega. Pime ga, sve do dana belega. Super pjevaš. Hvala. Ti super plešeš. Ja sam Deni. Đurđica. A šta tako zgodna kuma radi solo večeras? Pa računala sam da će ovdje biti zgodnih momaka. Ja ti mogu preporučiti samo jednog. Di si? Dečki, samo nastavite ovako veselo kako ste ih završili, da mi kumašin ne kaže da sam mu doveo orkestar za sprovode, a? Od sad samo ludo i brzo. I slobodno za još ovu oktavu. Brže, brže. Može. Si vidio ovo kako nije ruke upravo? Pa to je od tvoji. Baš zato me smeta. Ej, tu smo. Nije da nisam bila po svadbama, ali obično su pjevači, znojni kroneri od 5 banki s futbalerkom. Pa ti se obrio. Okej. Brkovi. Aha, ma ne drži ljepilo više. Valjalo bi nešto zagudit. Predjelo je pri kraju. Da, znam, evo, samo da nađem ove moje. Ma znaju mi se tako pogubiti. Na lanac, pa samo potegneš. Ej, ti ste više! Ajmo ljudi, pauza je gotova. Prostite što ste čekali. Počet ću ja, pa će mi se ostali iz benda pridružiti. Ja vam bom dao lov. Za kaj? Kaj za kaj? Za album! Evo sad ste vidjeli kako izgleda kad se struja isključi, međutim, struja je sad ponovno uključena. Ovo sam napisao za jednu djevojku i tak, bio sam glup. Ona nikad nije čula tu pjesmu, ali nekak se nadam da možda nije kasno da je to sad pjevam. Naslonim na dlanove glavu i razmišljam o ženi to. I ja dočekam tako zoru plavu, neću više da mislim o njoj. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na krag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je
to pomoć, a? Meni si svadbu došao sjebati. Jebio mene majmune jedan, ubit ću Boga u tebi. Idemo. Sine! Nemoj to radit, nemoj s pištoljem. Jebem ti mrtvu materi padnu grobu. Aerobik može ja tebe. Daj odjebi se s pametom. Kurac, pička mu mater, a jebat ću me ja mater. Pičku materinu! Što? To je jedna mala neža glava. Kurac dobit! Jebote. Koji se kurac čudiš? Kaj jebeš bez veze? Ne puši kurac. Pa gleć, ko je tu? Ko je to sad u ovo doba? Jeba mu paš mater bez obraz. Da.